ide, vidiš ovo, to se skida ovo, vidiš, ako je trulo, vidiš, samo ona se skida. Znači ideš sad ovo, idući mjesec, ono još nije izašlo, sad mora da bude toplije vreme. Znači ide proleće, toplije, mart. Toplije vreme i vidiš, to se skida, rukama skidaš, vidiš. To je sve trulo. To je ovo sve trulo, grožđe, to se sad skida i treba da se pregleda. Da vidiš koliko mi je rodilo prošle godine, 50 kila. 50 kila, ja sam imao ovo vino 6 litara vina i sve sam popio. Trebao sam da ostavim, ali jebi ga, ne možeš ti da ostaviš kad ovo, treba da imaš ovo 2 hektara. Kad bi imao ja 2 hektara, brale, ja to imao bi ovo $100.000. Kad bi ja imao 2 hektara ovog grožđa, ja bi imao $100.000. Vozio bi Mercedesa. Stop.